Uplaćivana je kotizacija u iznosu 2.000 dinara na žiro račun koji je otvoren namenski za Teodorino lečenje. Ja ti ponavljam, opet bilo je 32 ekipe. Ovo je već drugi turnir. Prvi se organizovao pre jedno dve nedelje na novom naselju u osnovnoj školi Prve vojvođanska brigada i mogu se zadovoljstvom da kažem da smo skupili negde između 150 i 200 hiljada dinara na ova dva turnira.